svoju igru na ovaj Final Four, no eto, to nije bilo dovoljno. Šta smatraš da je odlučilo? Mislim da nismo, da smo daleko od naše igre, ali da je to danas izgledalo malo bolje nego juče, ali mislim da je izgledalo samo bolje zbog golmana. Možda smo napravili manje tehničkih grešaka nego juče, ali isto kao juče počeli smo loše utakmicu, verovatno treba da nađemo razlog zašto se to desilo, ali evo, verujem da će Rostov biti učesnik i sledećeg Final Fora, pa verovatno možda će biti bolje i možda sigurno neće biti ovako loše, jer mislim da onako tužni smo zato što smo završili ovo na neki, da kažem, tužan način. Nebitna je medalja i sve, ali igra je bila razočaravajuća. Koja je prognoza za finale? Ma ne znam, mislim, kao prošle godine, sigurno uživat ćemo, očekujem neizvesnu utakmicu. Eto, ne znam kome stvarno da dam prednost, imaju dve fenomenalne ekipe, ali eto, možda dajem prednost malo Vardaru zato što igrali su puno bolje tokom cijele sezone, imali su mnogo manje problema nego što je to Đer, ali ipak ja kažem Đer je Đer. Svake godine imaju problema, ali svake godine su fenomenalne Final Fouru, tako da verujem stvarno da ćemo uživati. Ako Dudu bude kao što je bila juče, ne sumnjam da će Vardar pobediti. Hvala ti.